Dobra partija, gospodine. Welcome to stream, Chess Club. E4, da vidimo šta se dešava. E4, C5, skakač F3, sicilijanska odbrana, skakač C6, skakač C3. Da vidimo varijantu koju uz maj, pa de uz maja, nemoj uz maja. To sam radio 41. 42. 43. 44. 45. Ovo sam sve, pošto sam, zaboravio sam kad sam radio, prepodne i popodne, sam zaboravio. Dobro, znači klasična pozicija iz zmaja, da vidimo Women National Master, da vidimo kako tretira, da, jedi ko na slavi, bro, ma jedi, dene, gladan sam, više sam se osušio, pa nemoj. Znači, večeras je humanitarno veče, igramo za Aleksu, ovim pitom. Prilikom, drži se Aleks i tako dalje. Nisu još učili da ne igraju zmaja proti tebe. Nauči će, brate. Ma ima dana, pa tek smo počeli da radimo. Pa ima dana, tek smo počeli. Pivo! Da vidimo. I ona streamuje, brate. Vidi, vidi, ovdje piše da i ona streamuje. I idemo, borba streamera. Borba streamera. Da, da, pa zanimljivo. Da vidimo. Da vidimo kako vi, gospođo, tretirate ovu poziciju. Drago mi je, welcome to stream, welcome to stream. Da vidimo kako vi tretirate ovu poziciju prepodne i popodne. H4 u tikvu, eti. Čekaj, kako biše, E4 u tikvu ili H4 u tikvu? Kaže, ko se s nama druži, život mu je duži, ko sa nama pije, dosadno mu nije. Pa nemoj, čekaj stani da protrljam malo. Nadam se da ćemo i večeras da, opa, dama pet, sunce ti poljubim. Rolovano, veliko dene, veliko rolovano jedno. Znači igra, po teoriji da kažemo, skakač C6 i H5, ovdje odmah ti prijatelju možda baciš to u džubre, brate. Skakač C6, pojedeš i H5 u tikvu. Pa je, da igramo to variantu. Danas je počeo ranije stream. Pa ne, gospodine, svaki dan je u isto vreme stream. Idemo, Mikjela 84, idemo, brate. Dobro večer, druže, dobrodošli na stream. Molim vas, zapratite me, DTCS na YouTube-u, na Twitch.tsd. Podelite svima koliko vas ima. Večeras je humanitarno večer. Igramo šah za Aleksu. Drži se, Aleksa, drži se. Sve najbolje ti želimo, naravno. I ja i moji drugari i tako dalje. Nema na čemu, prijatelju. Hvala tebi. Hvala ti za dane, hvala ti za noći. Jaj, drži se, sad se drži kad me bode malo H6. Ima da puca ovdje, prijatelju. Čekaj, stani, idem po kokice. Kokice, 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 navali narode na kokice, navali narode na kokice. Pretim LG7, dama H6 i SD5 i samo ovako. Takni me, takni polako se i samo kaže čik, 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 pogodi šta mi treba, šta mi godi. Tako je, B4 i Milojica. Gricko i Micko, jedan, pa da vidim kako si. Ili bolje da se pomerim preko Ibarske magistrale, ovamo pa onamo. Mogu i tako da igram, a mogu i da pojedem ovdje. I kad pojedeš tu, dama H6, sa idejom, ne, pojedem tu i kad pojedeš dama H6, pretim LF6 i dama H7 mat. Ako mi daš šah, pomerim se. Pa nemojte, ali ima tu da me zeza. Oće, može, pojede šah. Znači, pojede, šah, ako se pomeri G5, tu i G6, ne može drži mat, sunce ti poljubim. Da li je moguće da ona može drži mat protiv mene? Ajde saznamo jedini način. Pa gde si, bre, zemljače, malo si, očekujem da malo streamuješ turnir Akademije šampiona. Naravno, to ću igrati, nadam se da ću to moći da igram, pa da vidimo, brati. Janko, dobroveče, druže, 26, 27, 3007 i tako dalje. Naravno, očekujemo večeras da se sruši rekord, da bude na 100.000 ljudi na mom kanalu. Tako i treba da bude. Tek sam počeo da radim, budite spremni za vatromet. Tako je, Grecko i Micko, jedi, bre, jedi. Ne, i sad, pogledajte varijantu kad neko uđe u svesku. G5, tikva. Skakač K5, pojedem, G6, pojede šah i top head mat. Naravno, očekujemo te pozdrav od Miloša Perunovića. Pozdrav za Miloša Perunovića, veliki pozdrav. Jak velemajstor, 2600 FIDE, mnogo turnira, mnogo svega. Ako imate vremena, gospodine Miloše, dođite na moj kanal da se družimo, šalimo, zezamo, radimo i tako dalje, i tako dalje. Čovek sa srca dva, verujte to sam ja, kod mene može sve, ja idem iz treće smene. Izuzetno jedna lepa partija, kako možete dobiti na svesku, na knjigu, na, ne znam nešto, brate.
izuzetno ovo je varijanta, da kažemo, sve forsirano, prva linija, kao što ste videli, sve samo prolazi. Daj meni, ne dam Remi, ko da ti da Remi, tu sam gledam Cepaj pre podne, desi zemljače, do, znači konačno, raduje dobroveče, znači Mikele, kako se zove, Miloš Perunović je došao na moj stream, dobroveče gospodine, dobro došli na moj stream, poštovanje, kako ste, što radite, jeste dobro, naravno, good game.